Marina, čujemo se. Pozdrav svim gledalcima sport kluba sa stadiona Partizana. Sa nama je gospodin Miodrag Belodedić. Dobroveče i dobrodošli u Beograd i na televiziju Sport klub. Dobroveče i dobro vas našao. Dobroveče. Lepim ste povodom u Beogradu. Srbija i Rumunija večeras će igrati u Ligi nacije u drugom kolu. Zanimljivo je takmičenje. Kako vama izgleda? Ovo je novi format, nije postojalo u vaše igračko vrijeme. Pa dobro, nije postojalo naše, ali je isti format kao što su i one prijateljske utakmice, samo što su sad malo oficijalne, ali iste su. Isto se traži igrači, isto se gledaju igrači mladi, tako menjaju se za kvalifikacije. Dobro, ja mogu da kažem da se isto kao i ranije, samo se malo oficijalno ozbiljnije, da. Nekadašnja Jugoslavija je sa Rumunijom upravo odigrala najviše utakmica i zbog onog kupa Kraljice Marije, ali i prijateljskih i zvaničnih mečeva dugo se nismo videli. Pa da, ne znam kako stojimo u rezultatima, ja mislim da je za vreme Jugoslavije, dobro, mislim da imaju prednost, Jugoslavija imala prednost, a Srbija, od kad je Srbija, isto ima prednost, jer sećam se poslednji put kad smo došli od Beogradu na Zvezdinom stadionu kada je igrala Rumunija, onaj 5-0, i to je ostalo još u sećanju Rumuna, i sada isto pričaju o tome i očekivaju da se ne ponovi taj rezultat. A pričaju kao da prvu šansu ima Srbija, pošto Srbija je bila i na svetskom prvenstvu, tamo nije nešto pokazala neki uspeh, ali i prvu šansu ima Srbija. Pomenuli ste i Crvenu zvezdu, ne mogu da vas ne pitam, Crvena zvezda se plasirala u Ligu šampiona prvi put od vaše Lige šampiona i one penal serije čuvene koja vam je donela kup šampiona, vama drugi, a Crvenoj zvezdi prvi i za sada jedini. Da, pa evo i dan danas slavimo, još slavimo taj uspeh. To je veliki uspeh, ja sam baš tako i pričao i rekao da nije baš kao da igraš finale Kupa šampiona, ali ono polufinale, i to je, ako uđeš u grupe, to je kao da si igraš polufinale i ono osmine, i to su jaki timovi, u grupa im je dosta jaka, sad ako uspeju da, šta znam, poneki bod skupe da bi primili još malo para, to bi bilo super, ali važno je da će stadion na sve tri utakmice biti pun i spektakl, zvezdin spektakl, da će da se vidi po celoj Evropi. To je važno. Hvala vam mnogo na ovom vremenu. Vidimo se nekom drugom priliku. Da, hvala i vama i sretno. Takođe. Hvala.